koje kao političar. Dobar dan. Poštovanje. Snežana. Takođe. Dobrodošli. Hvala vam na pozivu. U fino. E, a, hoću nešto da pitam. Kad kažem, ovaj, ima sigurno mišljenje i o ovoj situaciji kada je kultura zaborava u pitanju. Setimo se, da. Euforija, zaboravimo, prođe, ništa se ne desi. A kada je to da se primećuje, evo i pre nego što, mogu na ti, mogu. Može. Pre nego što si ušla ovdje, si rekla, kako vam je divna ova pevačica, kako je lepa, dučna, simpatična i tako dalje. Dobro, ajmo sad na ovu temu. Euforija, zaborav, desi se, ništa ne odradimo i onda samo idemo dalje. Neumitno život teče. Znaš šta, ja vrlo često kažem svoje deci da život nema stand by. Mhm. I da jedino to jeste opravdanje na neki način. Da vi ne možete da stavite život na stand by i da sve što radite i što je bilo prošli trenutak, to se više ne vraća. Mi ne možemo da vratimo ovu decu. I ne možemo, ali sećanje na njih naravno da će ostati. I treba da ostane. I treba da ostane zabeleženo. Mi smo, nažalost, svoje istorijska sećanja zaboravili. To je tako. Neko ko vodi računa o tome, treba da povede računa i o ovome, da se ovakve stvari ne zaboravljaju i ne treba da pamtimo samo lepe stvari, mora da zapamtimo ružne, zato što one mora da budu putokaz, na neki način zakovi. Putokaz, putokaz da to ne sme da se ponovi, da se dogodi. Međutim, mnogo je ružnih stvari u našem životu, u našim životima danas. Vi ne možete, ako mediji budu sasvim preplavljeni samo ružnim vestima, mi ćemo izgubiti radost života. I ovako nešto mora da nas podsjeća i svake godine na taj dan mi mora da se setimo te dece i svega što se desilo. Uvek imamo, čovjek ima tu osobinu da traži krivca i uvek tražimo šta je uzrok svemu ovome. Ja bih rekla i ne bih se pravila mnogo pametnom, da sam ja sad nešto mnogo pametnije od ostalih, ali verujem da se slažete da jedna nova kultura života, a ja bih rekla ne kultura, vlada, počinje da vlada. Tako da vrednosti koje ne treba da budu vrednosti, odjednom postaju vrednosti. I ponovit ću se i bezbroj puta ako treba, ja sam rekla, u nihilističkom sistemu, ovakvom kakav je ovaj, gde nihilistički poništite sve vrednosti i pojavite novac za najveću vrednost, vi onda dobijete sve ovo. Dobijete i ovakva stradanja, dobijete i ovakve, da kažem, sekte, jer ne znam običan naziv koji bi običan svet pokret. Razumeo. Kakvi pokret? Pa tako i zovu, budimo to politički korektni, to isto znate, mnogo važno danas. To je mnogo važno, da budete kako god hoćete korektni. Budite vi korektni delima. Ono što radimo treba da bude korektno. Nismo se vratili crkvi, veri, ništa se u tom smislu nije desilo da napredujemo. To što neko stavi maramu na glavu i svaki dan ide u crkvu i bude skrušen i ponizan, a kad izađe iz crkve, gleda popreko, osion je, gord, zamera sve, to nije vera. Vera je blagost u ophođenju, vera je ljubav prema bližnjem, to je vera. I zato mislim da na taj način treba vaspitavati decu. Nažalost, rekla bih da je prosveta potpuno posrnula, kao i zdravstvo, kao i te glavne, ja bih rekla, oblasti neke... Glavne stubovi društva. Pa znate šta, da li ne svojom krivicom? Zašto smo mi lekari posrnuli? Ne znam, pitam. Pa ja bih rekla da uvek imate krivicu pojedinca, ko da onda bude kolektivna krivica, pa niko ne odgovara. A zašto ste posrnuli? Zašto smo posrnuli? Pa upravo zbog nihilizma, upravo zbog toga što je novac proglašen najvećom vrednošću. Sistem je proglasio novac za najveću vrednost. Jer vi vidite da mi svakoga dana analiziramo upravo to. Koliko para, gde, šta donosi novac, kako, odakle vam ovoliki... Skratiš vreme u bolnici, odeš u privatnu kliniku. Pa naravno, odete na privatnu kliniku i u privatnu praksu. Ništa nismo dobili na kvalitetu. Ali ja ću vam reći, mi idemo putem sunovrata kad je zdravstvo u pitanju, a taj sunovrat to je zapadna medicina. I mi idemo putem sunovrata. Još uvijek smo samo na početku puta i srećna sam zbog toga. Jer to vidite u zapadnom... Samo malo objasniti. Znate što, kad odete... Znači sunovrat po pitanju zapadne medicine? Pa to je
čovek je broj i čovek je njegovo osiguranje. Čovek je koliko ima para. Znači, tako se posmatra pacijent. Koliko ima novca i koliko njegovo osiguranje će platiti uslugu. Kad čovek ima dobro osiguranje, sve će se oko njega desiti. Sve dijagnostičke procedure će se provesti, mnogo toga će se analizirati, on će biti adekvatno smešten, adekvatno pregledan, mnogi stručnjaci iz oblasti sa iskustvom i sa zvanjima će njega pratiti. Ako čovek nema, to je zapadna medicina. Ako nema takve osiguranje... To je više američka medicina nego evropska medicina. U Evropi, pa živjela sam tamo 10 godina, kad tamo svi imamo isto zdravstveno osiguranje i moram reći da ovde plaćam više privatno i sa strane kad treba obavim, da tamo kad odem u bolnicu, naravno, a ne možda ne plaćaš. Obavezno je plaćanje zdravstvenog osiguranja. Ja ću vam sada reći. Ja došla u Srbiju iz ljubavi u decembru. Ovde plaćam i lekovi, tamo sve dobijem na recept, dobijem sve analize. Ja radim u inostranstvu. Znači, na tom zapadu, na tom trulom zapadu. A u Americi? Ja odlično u Evropi poznajem zdravstvo u mnogim državama u kojima sam boravila i imala iskustva. Tu nekako možete malo da izuzmete Nemačku, ali ne mnogo. Malo možete da izuzmete. Ima zemalja koje malo mogu da se izuzmu. Nemačka je među njima, međutim i ona ide polako tim putem. Ide, ali nije još, tako je. Ali ako uzmete ostale zemlje Europske unije, ja neću da vam govorim o Španiji, neću da vam govorim o Portugalu, neću da vam govorim o zemljama koje su i o Francuskoj, koja više nije, školovala sam se u Francuskoj, to više nije ono što je bilo. Veliko razočarenje ja kao lekar imam kad su u pitanju situacije u kojima se nađu moji bliski prijatelji, da ne govorim moji pacijenti. Imate vrhunske klinike, sve ćete morati da platite, i to dobro da platite, bit ćete adekvatno sagledani. I imate klinike na kojima vi, naročite u tim zemljama, eto kao što je Španija, vi možete da dođete u državnu bolnicu, svejedno da li ste u privatnoj ili državnoj. Sad se to i ovde dešava. Ovde vam je svejedno više da li ste u privatnoj ili državnoj bolnici. Leči vas isti čovek, onaj koji je u državnoj radio do 2, pa došao ovde od 2 ili od 1, kad imao za ili u 5. Prema tome, to se i tamo dešava. Niko vam neće savest vratiti ako je nemate. Znate, to je ono što ne možete da dobijete ako nemate. Danas, nažalost, školujemo, fabrikujemo kadrove koji su vaspitavani na ovom sistemu da je novac najveća vrednost. I ne zaboravite da su to i lekari. Nisu oni izuzeti iz ovog celog koša. Prema tome, kao što će inženjeri, programeri i ostali, hemičari i ostali, biti u tom košu, jesu i lekari. Mladi lekari, verujte, pa pogledajte ovu aferu, ja pratim to šta se dešava. Šta rade mladi lekari? Prestala sam odavno, ne radim sa studentima. Ne zato što ne volim taj posao, nego zato što je kvalitet rada i to što se dešava sa njima kasnije, njih farmaceutska industrija oblikuje. Jer dobijaju više para. I oni postaju njihova produžena ruka, instrument. I to je razočarenje za jednog profesora. I za nekog ko je entuzijasta, to je veliko razočarenje. Ja dobijem izveštaj svoga studenta bivšeg, koji je postao specijalista, jer ja 35 godina radim. I on je specijalista i on mom mužu napiše izveštaj pre 5 godina. Izveštaj oftalmološki u kome mu da 3000 miligrama vitamina C i svega zbog povrede oka. A učila sam ga, bila sam mu na patofiziologiji asistent i učila sam ga svojevremeno da resorpcija vitamina C ide do 80 miligrama iz creva. Nakon toga on se eliminiše, pritom eliminiše se ne samo putem bubrega, eliminiše se i putem samih tih creva, remeti kiselost creva, to je mogućnost nastanka kancera. Vi dajete mogućnost da se razvije karcinom kad dajete tolike doze nečega što je askorbinska kiselina, što se ne može da resorbuje. Prema tome, to je stručna greška. Niko to ne karakteriše kao stručnu. Niti sankcioniše. Resavska škola, prepisivačka, ako je napisao vaskularni hirurg, što ću da podapišem, to i ja. Kad smo videli da falsifikuju diplome medicinskog fakulteta, meni je sve bilo jasno. Oni će falsifikovati sve. Ajde pravnog, ali medicinskog. Ne, pa znate što, svojevremeno u Kamenici radila devojka koja je savršena bila doktorka. Ja sam je poznavala.
Ma bila odlična doktorka. Bila medicinska sestra, uopšte nikad nije završila medicinu. Ali imala diplomu, lažnu. Sve je moguće. Znate, nije naš posao tako nemoguće naučiti u praksi. Isto, zanat kao i svaki drugi. I može se naučiti. Tako je. Ali nekada vas može bolje lečiti. Nažalost, i bolji pristup u dijagnostici imati neko koji ima više iskustva u radu, pa i medicinska sestra. Da, ili bar zainteresovanje. Jasno. To su prosto stvari individualne. Iskustvo korone u onom trenutku je bilo da kada smo se okrenuli sami sebi i nekako naučili da iz svojih resursa uzmemo ono što možemo, zaključili smo da možda taj deo treba razvijati da bismo nezavisno od okruženja bili dovoljni sebi u nekoj narednoj situaciji, ne daj Bože, ako dođe. Da li smo nastavili tim putem? Jesmo li nastavili da analiziramo post-koronu, post-koronu, vakcine, ne vakcine i sve ono što se desilo? Radimo na tome da donesemo, pa čak evo i u ovoj situaciji koja je bila pandemija, zaključak. Naravno. Da to uvežemo u neki racionalni okvir. Mi očigledno reagujemo u stresu i u akutnoj situaciji odlično. Mi brzo izvodimo racionalne zaključke i borimo se. I to je odlika doktora ovde i zato smo najbolji. I to je super, zato smo u tom istom svetu jako poštovani. Zato smo najbolji svet. Međutim, posle toga, kad to prođe ta akutna faza, mi opet upadnemo u kolotečinu i opet i dalje nas vode oni koji ne treba da nas vode. Nas ne treba da vodi Svetska zdravstvena organizacija i to je moje mišljenje, ja to otvoreno govorim. Moram sad da ti pitam. Ako kažeš, iskustveno može dosta toga da se savlada, ali Svetska zdravstvena organizacija na nivou sveta ima određene iskustva. Zašto onda kažeš nas ne? Oni nemaju iskustva. Oni ne koriste iskustva koja su pragmatična, ona koja su zaista donela do boljitka zdravlja. Pa ne bismo bili ovoliko bolesni kad bi oni zaista radili na ozdravljenju. Da li, Boško, najlakše je sakriti se iza određene floskule i onda raditi sve druge stvari. Najlakše je kad vam kažu da vi primite vakcinu, jel tako, jer će ona vas zaštititi od bolesti. To je floskula. Pokazalo se da vakcina nije zaštitila ljude od bolesti. Ko će odgovarati? Pričamo o vakcinu protiv korone, ne generalno vakcinu. O vakcini protiv korone, a i o većini vakcina. Ako vam počne da pričamo o vakcini protiv tetanusa, o vakcini, zašto primate svaki put serum? Zašto vakcina vas ne zaštiti u potpunosti? Prema tome, mnogo bi se o vakcinama... Treba. Tetanus, treba. Zar nije dovoljno da preživiš i da si relativno zaštićen? Ne. Ne treba da budete relativno zaštićeni ni od čega. Jer ne postoji relativna zaštićenost. Znate što znači relativno? Pa ne možete da date serum samo. Vi serum uvek kad date... Jesu to se ne razumeli, trebalo sam jedan doktor koji misli drugačije, pa dva dvoje. Vi svaki put, naravno, vi svaki put kad date... Ali čekaj, tetanus se umrlo najgorim mukama, vakcina to ipak sprečava. Tetanus, jer znate, tetanus prenose životinje. Prenose spore tetanosa, prenose ovce, one ga izmetom, recimo životinje, izbacuju u spoljnu sredinu, a onda rđave ekser i sve drugo dođe u kontakt sa tim sporama. Pa šta mislite o tuberkulozi? Da ne idemo tetanusa? Ne, samo ću odrađati, ne bi da stekao majke utisak da ne treba da kri vakcine za djecu protiv tetanusa. Antibakterijske vakcine su uvek bile dobre i nisu bile štetne. Međutim, danas se koriste vakcinacije kao metod da se unese verovatno i nešto drugo. Jer nije logično da vi ovoliko ljudi vakcinišete vakcinom koja ima ovako štetne efekte. Efekti ove vakcine, messenger RNA, su pokazani na životinjama, na zamorcima. Pričam o messenger RNA vakcinama. Tu su i Moderna, i AstraZeneca, i Pfizer kao proizvođači. Tu su samo proizvođači vakcina. Pa molim vas, čovjek je dobio Nobelovu nagradu za otkriće messenger RNA, prenosioca RNA. Pa šta je on dobio? Umro je nepoznatom način da niko ne zna kako je umro. Tetka je svaki mesec javljam da nisam umrla ni ja ni deca. Tetka je tela da mu ubije što smo se vakcinisali ja i deca. I evo nas živi svi. Jednog dana možda ćete reći tetka je bila u pravu. A nisam umrla. Tetka je rekla da ću da umrla pre dve godine. Ne. Tetka očigledno nema dobru informaciju o messenger vakcinama. Messenger RNA ne mora, to ne znači da je antivakserka, ne mora da znači da je ona antivakser ako smatra da vakcina messenger može
izazvati posledice za 10 i 20 godina. Ne mogu sa vama da razgovaram na tom nivou, to je pokušavala i vaša koleginica da razgovara na tom nivou. Ne znate genetski kod, ne znate stvaranje RNA. Nije vaša obaveza da razgovaram sa majkom kada treba vakciniš i decu. RNA može da se ukrati. Pa da li ćete vi decu svom dati messenger? Ne, messenger vakcinu ste dali. Pfizer. Dali ste messenger RNA vakcinu. Ja ću vam sada reći, svojevremeno u diskusiji sa genetičarem, ja sam njega pitala, pošto ja nisam genetičar, ja volim da pitam ono što ne znam, ovako kao što vi pitate mene, da li messenger RNA može da bude opasna za genom ćelijski? Da li ona može da se ugradi taj spike protein u genom? Jer to je već opasno. Znate šta mi je on rekao? Ne. A reverzibilna transkriptaza, ona koja prepisuje molekul koju mi imamo, da li ona može da ga prepiše u duplikatu? Šta je sprečava? A on kaže, ne, to je vrlo retko, to ne bi moglo da se desi. To se desilo. To se desilo. Niko ne izlazi sa tačnim podacima. Desili su se miokarditisi u 5% smrtnosti kod tih miokarditisa. Pa zamislite od 100 ljudi sa miokarditisom od Pfizer, posle Pfizer vakcine u Izraelu da umre. A to se desilo i oni su to objavili. 5% ljudi umrlo. Mnogi su se vakcinisali jer su rekli, pa čekaj, ako se Izraelci vakcinišu, pa i mi ćemo se vakcinisati Pfizerom. Vlasnik Pfizera je Jevrejin. Međutim, nije. Nije. Na kraju je došlo do posledica. Znate, vrlo je teško kad vi date neki lek, a onda posle izvestog vremena se on povuče i kaže se, pa znate, on je imao teške posledice na bubrege. Ali to nije naznačeno. Pa su izazvane bubrežne insuficijencije. Znači, nemojmo, pa ne smeju da budu deca zamorci, ne smeju ljudi da budu zamorci, zato se na zamorcima rade ispitivanja. Molim vas, za bolest koja je imala 0,8% smrtnosti kod nas, mi smo bili zamorci. Pa da li je vredelo? Tako je, 0,8 je u zemlji. U našoj zemlji konačni podatak 0,8% smrtnosti u odnosu na broj obolelih. Pa da li je to vredilo ovoga što su zamorci? Ljudi se pitaju sada šta će. Zašto je ovakav porast? Ja ću vam reći kao kardiolog, kao internista. Porast broja obolelih od srčanih bolesti. Zašto se, vi ste mi postavili pitanje, da li se radi na tome? Ne, ne radi se. Ja uzimam podatke od svakog pacijenta da li je vakcinisan i kojom vakcinom. Ali to nigde nećete naći u obaveznom pitanju. Vi nam sad kažete, u vašoj privatnoj analizi. Pazite, moja privatna. Do čega ste došli? Moja privatna analiza. Pa ne, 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 ne posprdno, ne, pa zato što nije sistemski. Ne, ne, ne može, to ne može. Ja nisam toliko neodgovorna da bih mogla da podatke koje dobijam, naravno, da promišljam, ali ne mogu da iznosim podatak. Relevantan podatak je samo podatak koji podrazumeva studijsku analizu, koji podrazumeva određeni broj pacijenata, koji podrazumeva određeni broj muškaraca, određeni broj žena, koji podrazumeva mnogo ozbiljniji, studiozniji rad. Sa takvim podacima se ne izlazi. Pa molim vas, mi imamo 50 godina porast karcinoma, obolelih od kancera. Je li izašao neko sa podatkom šta je uzrok kancera? Je li se radi na etiologiji kancera? Ne radi se. Zašto se ne radi na uzroku kancera? Pa zar vi kad imate kamen u cipeli, ne radite na tome da ga izbacite iz cipele, nego ga nosite 20 godina, ako te cipele nosite? Charité radi na ispitivanju uzroka kancera i proizvode vakcinu protiv raka. Uopšte nemam nameru da vam naponiram, ali tako mi se namesti. Ja ću vam, to vam je, to, znate ko sve radi na uzroku kancera? Dobro, Charité, nećemo sad Charité da spustimo u vatu. Ne, mnoge farmaceutske kuće. Pa ko finansira Charité? Pa ne znam koga finansira, ja sam slabo sa teorijima zavera, ali znam da je jedna od najvećih medicinskih centara u Evropi. Uopšte se ne radi. Svetska zdravstvena organizacija, posebna sredstva se odvajaju ne samo za Charité. Ne samo za Charité, ne. Kad ste glasnogovornik nečega, jasno kažete da neko radi na otkrivanju uzročnika karcinoma, pa zar mislite da je 50 godina potrebno za to? 50 godina? Pa ne, nisam studirala medicinu, zato se nisam usuđivala ni da sama prosuđujem vakcine, nego sam se usudila da verujem mojoj doktorki. Tako je. Razumete, baš zato što znam koliko ne znam. A uzeli moja cijela familija, niko nije prošao pored medicinskog fakulteta, svi su znali više od mene. Kad je, osim tetke, rekla bih. Tetke je defektolog. Tako da, osim tetke koja je izgleda bila najbliža medicini, rekla bih, pošto je defektolog. Da se mi vratimo. Zaključke izvodite sami, jer tako, sami izvodite zaključke.
zaključke i odgovarate za sobstveno zdravlje. Vrlo često. Niko vam nije potpisao da će biti odgovoran zato što vam daje tu vakcinu. Niko. Niko vam neće potpisati. Ja sam tada govorila, ja se odlično sećam, ja volim... Ali ne biste ni vi potpisali svom pacijentu da ste 100% sigurni da je dijagnoza koju ste mu dali i terapija... Biste potpisali vi svoj pacijent? Kako da ne? Ja svaki svoj izveštaj potpisujem, naravno. I svaku terapiju koju dam, potpisujem da sam je dala. Ako se utvrdi štetnost terapije koju sam ja dala... E, šta se desi? Naravno da ja mora da odgovaram. A sam sreći nema niko da odgovara kad pogreši lekar? Naravno. A znate zašto? Zato što iza tog leka stoji neka farmaceutska kuća. Jer znate, pa ću onda ja preneti tu odgovornost na tu farmaceutsku kuću. Mora da postoji odgovornost za sve što uradite, a naročito za sve što kažete javno. I ovo što ja ovde govorim, i ne samo ovde, kad sam ja rekla da meni ova vakcina, messenger RNA, liči na gensku terapiju i da ja ovo ne mogu da zovem vakcinaciju, jer ja čim mi kažete da mi unosite nešto što mi daje informaciju i može da uđe u moj genom, ja to ne zovem više vakcinom. Ja sam stara doktorka koja za vakcinu smatra nešto što će podstaći moj imunitet da stvori antitelo, ali to nešto neće biti unešeno niti adenovirusom kao što je ruska vakcina. Da me ne razumete pogrešno, ja ne branim ni rusku sa Gamaleja instituta vakcinu. Oni su odlično znali i on koji se bacio navodno sa terase, jer tako on se bacio sa terase, naučnik ruski koji je napravio messenger, odnosno adenovirus nosioc vakcine. On je video promene koje su na zamorcima nastale. Adenovirusi se smatraju izazivačima kancera. Jer znate, adenokarcinoma. Pa stoje negde, ali niko to nije rekao. Niko jasno, definisano nije rekao da, mi smo prepuni adenovirusa i zamislite, vi mi unesete još i vakcinu adenovirusom. To je bila ruska vakcina. A Pfizer i ovi? Oni su messenger RNA, to je gen. Ajmo na srpskom, šta oni proizvode? Jedno i drugo. Šta se desi? Šta je posledica gena? Jedno i drugo mogu da poremete deobu, da poremete ćeliju i da ona počne nekontrolisano da se deli. Da, ili da protein koji unesete, a to je taj protein šiljka, izazove autoimunu reakciju. Samo dve bolesti su najopasnije danas i dve bolesti su one koje haraju karcinom i autoimune bolesti. I jednu i drugu mogu da izazovu upravo na ovakav način. Ne da Bože da dobijem, ne bi mogli nikada da dokažemo da li mi je vakcina ili mi nije vakcina. Pa, dokazat će se jednog dana, verovatno. AstraZeneca je priznala na sudu, i to je definitivno, da su kod zamoraca, jer oni su tražili celo ispitivanje na zamorcima. Šta se dešavalo? Nastajale tromboze. Naravno, dođe do autoimunog upalnog procesa u zidu krvnog suda. Mi imamo sada, zato što ja apelujem, naravno da se pokazalo, zašto se ne povuku terapije koje blokiraju estrogene, koje nisu dokazane da su izazvale pozitivne efekte kod žene, da su dobile metastaze od kancera dojke, a i dalje piju te lekove. Pa naravno, to su ogromne pare. Molim vas, kad su pare u pitanju, a ja sad meni vi ništa niste platili da ovde dođe. Tu se slažemo, nećete verovati. Ja, kad je novac u pitanju, ja vam kažem, da su to strašne stvari. I prepristajem na to da ovako govorim. Ja nisam antivakser, samo da vam to bude sasvim jasno. A to znači, nisam ni teoretičar zavere. Ne, uopšte. Ja sam neko ko ima ogromno iskustvo, koje smatram pošten i kaže ono što misli. Ja se ograđujem uvek. I ja kažem, ja kada je krenula korona, pa ja sam, Boško, kod vas gostova sam rekla, ja ne znam šta je ovo. Molim vas, ljudi, ja ne znam šta je ovo. Čas se ponaša kao virus, u krvnoj slici izgleda kao bakterija, na kraju izgleda kao intoksikacija teška, na kraju nastaju tromboembolijske komplikacije, tromboze u plućnim arterijama pluća, to začepe se alveole, tu gde treba da dođe do razmene kiseonika, to je sve začepljeno, a mi imamo respirator i dajemo kiseonik. Pa gde će onda prođe? To je kao kad zatvorite put. Zatvorite kanalizaciju u cevi, pustite kanalizaciju, pa gde će ona izaći će nazad? Gde će taj kiseonik? Prema tome sve je nakaradno. Sve je nakaradno, a smernice Svetske zdravstvene organizacije su nas tako vodile. Ajmo na nas. Ajmo na nas da se ne posuđemo. Ja te van hoću, ali ajde ti. Ajde vidio. Vidim da ovo poznanstvo. A zato što se vi očigledno volite i lako mi je za vas. Daj da se ja pomirim sa doktorom. Da ti kažem, apsolutno smo i na isti ovaj način pričali i prošli puta kada smo raščlanjavali ovo, ali obzirom da nisi bila tu, vidim da ovaj
ponovni observacije cijele stvari po pitanju vakcina. Uvek smo ovako granicu pristojnog ponašanja da je uvek korisna i da tera da promišljaju što je poenta ovakvih emisija. Ja vaše pitanje tako i razumem, pa i pominjanje vaše tetke. Drago mi je. Pozdravljam tetku. Dobro, a kažete mi samo... U svakom slučaju vam misli dobro ta tetka. Dobro, dobro. Osim što mi kaže da ću da umru. Recite mi, molim, samo udruženje pacijenata... Kasno, već sam se vakcinisala, pusti me sad ili da živim ili da umrem. Ne, treba raditi kontrole karotidnih arterija, jer su one najpristupačnije. To hoću vam kažem, pa znam što vi hoćete. Bravo, vi sve znate me, ja ne moram ni da vodim. Znam kako funkcioniše sve. Ona misli da je te... Nije, nego je bila ova akcija, moja druga šansa. Pustite, sad tetko ne bove, u ritmu čuke. U ritmu čuke. Treba da kontroliš u krvnu sudoru. Da, i kažu kod mladih je ogromna. A pustite to da se podiže svest, to su vam napisali, to mora da te floskule podiže se svest. Kod da mi nemamo svest o tome da bolujemo od srčanih. Ma imamo, ne možemo ništa da uradimo. Pa ne možemo ništa da uradimo, to je jače od nas. Šta ćete vi da uradite kad se zakreći arterija? Šta ćete da uradite? Radite prevenciju, da jedete zdravo. Odakle to zdravo da nađete? Možda sa Marsa ako donesu, ne znam, ali ovde je proizvodnja hrane, mi nemamo kanalizaciju. Pa mi nemamo kanalizaciju. Znate da su enterobakterije poznate po tome da izlučuju toksine, mnogo toksičnosti. I to što nas truju iz vazduha, ovo što se trujemo hranom, to je sve trovanje veliko. Prema tome mi ne možemo promenimo planetu. Mora da promenimo način razmišljanja. Treba na vreme kontrolisati krvotok. Treba raditi taj D-dimer, nema sumnje da ga očigledno treba raditi. Možemo to sami, damo krv. Naravno, date krv, uradite ga. D-dimer, viš. Tako je. Pa treba raditi onda karotide. Treba vidite kako vam je izgrušavanje krvi. Treba raditi stanje krvnih sudova. Se najlakše vidi na vratu zato što su najdostupniji. Kako? Ne idete da radite, da vam guraju sajle. A šta treba da vidimo, stvarno? Šta? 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 Kako na vratu? Imate lep vrat. To da. Gracilan i visok. I treba da radi, samo ultrazvukom vam pogledaju Doppler krvnih sudova vrata. I to je jedan pregled koji treba da se uradi. Tada vi otprilike vidite i kakvi su vam drugi krvni sudovi. Ne može one da budu zakrečene, a svi ostali krvni sudovi su vam prohodni. Ili da one budu sasvim prohodne, a svi ostali su zakrečeni. Tako vidite i stanje krvnih sudova srca na neki način. I kad vi vidite tu procese u zapaljenju intime, oni se lepo vide. Nije agresivan pregled, ništa ne smeta, a znači mnogo. Druga stvar, ja dajem pacijentima lek biljni. I to je, ja sam to videla, prepisala, verujem, to sam od profesora Honde naučila. On je Japanac koji sada ima 98-99 godina, možda bi je prešao i stotku, više mu ne brojim godine, ali hoću da vam kažem, pre 15 godina koliko je imao? Imao je 80. On je na treći sprat hotela u Ljubljani se popeo sa po dve stepenice. Znači, na dve stepenice ide. Ja sam imala višak težine, teško sam se zadihala do prvog odbora. Ali znate zašto? Ne, nije stvar u tome samo. Stvar je u tome ne boje se, znači nemaju strah. Vi, samo što... Upalite televizor ujutru, vi se već uplašite. Odmah vas uplašite, da vam ne govorimo o ovim novinama koje ste poređali. To je broj jedan. Mi smo u strahu. U strahu od svega. A sada naročito od bolesti. Ne. Prva stvar, ne plašiš se. Čim se ne plašiš? A to Biblija kaže, ne boj se. I to ne znam ko izučava Bibliju, oni kažu, više od 70 puta je pomenuto, ne boj se. I mešao se, nema već, boj se ovo, boj se... Boj... Kad će živjeti. Tako, kad će živjeti. To se slaži. Ne možeš. Tako je. Ako se svega bojiš, ne možeš živjeti. Prema tome, strah eliminišite. Moji pacijenti se plaše aritmije. Vrlo je neprijatno kad dobijete aritmiju. Dok nisam dobila aritmiju sama, ja sam rekao, prvo što se plašite aritmije, pa rešit ćemo aritmiju. Sam prvi put dobila aritmiju. Gotova sam. Kažu ste vi doktori najgori. Gotova sam. Da, da. Zato, jedan moj kolega govorio, svi doktori boluju od onoga od čega leče svoje pacijente. Pa i ja od srca. To je, izgleda tako. Baš je tako. Sreća da nisam onkolog. I, kažem vam, težak je njihov posao. Ajmo, ovo je tim. To srce, samo da završim misao, to srce možete da poštedite. Ono je organ koji pati od emocija. I samo emocije, samo glava ga uništava, ništa drugo. Hrana, masno, ovo. Ja sam imala tahikardije kad sam bila u najvećem stresu. To. Dajem glukane iz ovsa koji eliminišu iz creva toksine. Eliminišu masti i šećere iz hrane. I vi sad jedete, a pre toga popijete tu kesicu, razmutite te
jer nemamo enzime koji mogu da svare ovas. Ovo obično ovo se ne pogodice, ne može. Ne možete da svarite to, niste konj. Nemate taj, niste preživar, ne možete to da svarite. I te pahuljice samo protrče. Vi ćete imati redovnu stolicu što je opet prednost. To je dobro. To je dobro. Ali nećete eliminisati masti. Masti će ostati iz hrane u vašim crevima pa će se resorbovati u jetru. Jetra je organ detoksikacije, treba je čuvati. Mi dobijamo zapaljenske procese u krvnim sudovima. I lepo su oni to iskoristili da kažu da, zapaljena intima treba da dajete statine pacijentima. I nama to kardiolozima, naravno, odavno već propisuju. Vi kad odete kod kardiologa, prvo što vam da kad izađete aspirin i statine, i vi se pitate, ja se uvek zapitam, Bože, što je ovaj Bayer uradio mnogo na marketingu. Nijedna se vakcina nije tako primila kao Bayer aspirin. Zato kažem da se mnogo toga provuče, što je štetno. A štetan je jer je kiseo. To je acetilsalicilna kiselina. To vam je još jedna mogućnost da ne varite dobro masti. Da resorbujete loše masti. Jer kiselost u crevima ne aktivira lipazu. Lipaza je enzim koji vari masti. Ona se aktivira samo u baznoj sredini. Mnogo žuči izlučuje naš narod. Mnogo smo besni, mnogo smo neraspoloženi. Prskaju nas, zaprašuju nas, menjaju nam klimu i menjaju nam raspoloženje. E, oče djavo. Pa sad ste rekli donasije. Ne smemo da damo donasije. Donasije. Neka prskaju, mi ćemo da duvamo. I sve je do nas. Ne, mi ne treba da duvamo, mi treba da ne dozvolimo da nas prskaju. I to je nešto proti čega se ja borim. Ali izgleda da je najbolja borba kad se politički angažuješ. A neće se nikad... Da, najjednostavnije. Ne, slažem se tim. I vrlo brzo vas kupe. Vrlo brzo preletite. Mene niko i nisam se politički angažuvala i neću. I neću nikada, tako da se ne plaši. A kako ćete onda nešto prostiti? Da se ne plaše. Pa nekako, evo ovako, dok me zovete, kad me ne zovete, onda ništa i to je to. Ja mislim, ovo iskustvo u novom sastavu je jedna ulaznica za već sledeće u nekom narodnom periodu. Samo se šlepao u ovoj emisiji, nije zaradio platu danas u opštini. Ništa danas. Pa nego vam nije. A pošto je vole. Ne, ne, sledeći put mi razgovaramo o nečem. Pustio sam je da ona rašla i te njene interesovanja. Ne, ima meru. Ima. Nije kao ona prethodna, ona prethodna hoće da se bije. A ona ne, ona napadne, ali ima meru. Imam dobru nameru. Jeste. Imam dobru nameru. Namera je sigurno dobra, a ipak od kuda pakla je popločak dobri namera. Nema vez. To je u redu. Ne, ne. Svaki put kad otvorite temu koja je bolna i koja je tako nedefinisana, dobro je da kažemo ko šta misli, da vidimo ko šta misli. Oni koji su vakcinisani, oni su u strahu. Pa naravno, zato i pitam. Pa normalno, zamisli sad ti neko kažu ti si samo bo, a možda umreš. Znate, ali teško je, ali zovite Kona da vam objasni. Zovite njega sada da vam objasni. Možda ću se mnogo sa Konom zakačiti pa bolje. Nećete, zovite ga. Pa možete i mene i Kona. To bi bilo najlepše. Dobro, ali onda idem full power na vas dvoje. Slobodno na mene, full power uvek. Ja nemam problem s tim. A ću da zovem i jednog ovog doktora koji mene savjetuje da se vakcinira. Sve, što su vas savjetovali, vi njih zovite, a ja ću da ih pitam. Ja ništa ne znam. E, to hoćete. Ja ništa ne znam, ja sam kardiolog. Ja sam uživao. Ja sam uživao u ovoj duo drami. Malo i drugi da gluma, živati u pevačici. Lijepa za oči. Kako da upakujemo sad ovo? S kojom pesmom? Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.